welcome to stream, sir, good game, sir. Vidimo kako igra čovjek. E4, francuskinje, mjesec francuskinje, to sam rekao. Dobro, sve super. Dobro, čekaj, stani, ajde ovako, dobro, uzmi, hvala. Čekaj, LS7, drži vodu. Dobro, tamo vamo. Tamo vamo, dobro, znači neka normalna pozicija, jednaka pozicija, ali 200 poteza, prijatelj, ćemo da igramo. Budi sigurno što ti neki kaže. Do 200, do 250, da kažemo, varijanta izmene u francuskoj odbrani, koja će se kokati kokice jedno 200 poteza minimum, a možda i 250. Čekaj H6 da ga malo čačem, hoće tamo, hoće vamo, eti. Možda skakaš D7, možda skakaš D7 i F6, možda prijatelji skakaš D7, možda skakaš D7 da pravim celu tabu, da skakaš F7, pojedem. Ajde skakaš D7, sviđi mi se. Gde si lepi, kako si mi? Uđi, evo, borim se, dobro večer, kako si, što reći, dobro došao na stream. Ako mi nisi zapratio, molim te, zaprati mi, tako bliže, šire, dalje, gore, dole, podeli svima moje kanale, na YouTube-u, DTCS, na Twitchu, TSLD, hvala ti puno i tako dalje. Čekaj, stavim malo da ih vodim na more ovde, na kokice, da im prodam, da ih kupim, nema na F7, nema na H7, držim celu tablu, nosim me, vodim i tako dalje, da zamenim celu tablu, što kaže. Pa da vidimo kako prijatelj moj igra završnice. Sviđu mi se završnice. Ne znam, e tako je, prijatelju, sad ću ovdje da pojedem. I sada skakač G6. I sada, prijatelju, skakač G6 ili F6. Sviđa mi si F6. I onda skakač G6. Ili odmah skakač G6. Pa kad se vrati, imam tamo. Pa kad odemo vamo, imamo namo. To ću tu da pojedem u nekim pozicijama. Tako je, razvuci pitu. Imaš pravo, prijatelju, da razvučeš pitu. Daj ja onda, prijatelju moj, da razvučem pitu. Dobro. Čekaj, pojedem jednom. Čekaj da pojedem jednom. Da pojedem još jedno. Ovdje se, prijatelj moj, jede kao na slavijati. Kupim mu sladoled jednu posle kokica. Nemoj da brineš ništa. Ništa ne brini, ja ću te čekati. Dobro, samo malo, dvim, gdje sam ja pogrešio. Hajde, drži vodu, vjeti. Hoću da vratim skakač F8, držim vodu i će ozdravo, vjeti. Skakač F8, možda skakač F8, možda dama F6 mi se sviđa. Sviđa mi se dama F6. Dama F6 sa idejom tope 8, da zamenimo što više figura, vjeti. Pa da vidim, on će da pojede tu sigurni, kad pojede imam LF5. Da kažemo, bit će još 200 poteza ova pozicija, ali dobro je ti. Čik, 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 pogodi, šta mi treba, šta mi godi, bela lođa, bela vila, da te krasi skupa svila. Znači, ovu ćemo poziciju, prijatelju moj, da kažemo, jednaka je pozicija, ali igrat ćemo 200 poteza, minimum, prijatelju moj, minimum 200 poteza, što se kaže, i 250. Možda, tu ću stupa tamo, pa vamo. Pa dobro, vidite, mogu dam na D6, mogu dam na D6 da odigram, mogu dam na D6 da odigram, s idejem tope 8, naravno, vodit ću te mala na more, sve do Crne Gore, pivo! E sad ću pojesti ovako, sad ću pojesti malo čudno, malo tupavo ću da pojedem, ali pojesti ovako, ovako mi se sviđa, vidite, e sad LF5, i sad tope 8 također imam, top F8 ili LF5, ajde LF5 prvo, da prepakujem svoju figuru, zapamtite, sve figure mora da rade, visim tu, dobro, imaš pravo prepodne, imaš pravo, prijatelj moj, prepodne, možda B5, možda B5, možda B5, možda B6, a ima C4 da me zeza, imam LF6, možda to B8, možda dama C7, mnogo nekih motiva za igru, ajde dama C7, s idejom LF6 i ćao, zdravo, brate. I baci to u džubre, zemljače. Ti imaš jakog skakača, imam jakog lovca, pa da vidimo, naravno, da smo se to složili, jeti. Dobro, lovac C6, ako pojede, pojedem lovcem, i onda lovac maksimalno jak stoji na D5. To smo se složili, C5. Tako je, prijatelju, promeni celo tablo. Tako je, prijatelju moj, daj da promenimo ti, ja, prijatelju moj, celo tablo, jeti. Desi kompleks, pozdrav, gospodine velomestre, kako ste, pogrešan pešak, dečko, znaš kada ćeš da mu sklonim školju odatle? Pa dobro, prijatelji moji, što si ti protiv mene? Daj to ti ja da račistimo, eti. Zašto si ti prijatelju protiv mene? Za početak je. A sam ti ja nešto uradio da budeš protiv mene, eti. Pa nema da si takav, molim te, eti. Ja ću da mu sklonim konja. Nije problem u konju, prijatelju. Problem je u nekim drugim figurama, razumeš? Pogrešan pešak, dečko. Pa dobro, prijatelju, izvini, molim te. Znaš kako se kaže? Izvini, molim te, eti. Čekaj, stani polako da se prepakujem za početak. Da se prepakujem. Dama F8. Dama F8, hoću da sklonim celu tablu, eti. Prijatelju, ako te upita neko, šta sam ti bio ja, reci mu, prijatelj, samo. Dobro večer, Nevin Čoban, dobro večer, Kompleksko, dobro večer, drugari, kako se, šta radite, eti.
Samo kažem, brate. Pa dobro, da li znam kada ću mu slonim konja dakle? Nikad. I zašto bi ga sklanjujete? Prijatelju, zašto bi ja sklanjao njegovog skakača ako mene napada? Prosto. Pivo! Dobro, prijatelju, izvini, molim te, pa izvini, molim te. Nima kako će dobiješ, prijatelj. Hehe, animalički. Da vidimo kako će... Tako je, prijatelju, sad ću da pojedem ovde, kako me Bog dao. Dobro, mogu tamo i LF5, mogu tamo, eti. Pa dobro, sviđa mi se pozicija. Kokić ćemo kokić ovde. Budi siguran, prijatelju, možeš li ti Deki kaže, slušaj Dekija, kokić ćemo kokić. Dobro, G5, u nekim trenucima, LF5, G4, LE4. Skakaš D7, nemaš ništa. Pa dobro, kad stavim lovca na F4, bit će, da kažemo, Remiću da mu ponudim odmah. Dođi kod Dekija, neće ti biti Deki ništa, veruj mi. Na G4 i LE4, na skakaš D7, nemaš gde hajduciju, daj viš, i remi pozicija. I čista, prijatelju moj, remi pozicija, pazi samo na vreme, a ne brini ništa. Ništa ne brini, ja ću te čekati, ništa ne brini, tebe ću voleti. Prijatelju, da se ti ja složimo jednu stvar, to su dve stvari, prepodne, popodne, ujutru i uveče. Čekaj da mu udarim, što se kaže... Pa dobro, da mu udarim bananama na Franklin iz te strane. Čisto da mi ne pobegne sa lopate, što se kaže. Ajde vidimo gde će proći. Pivo! I sad vidite skakač na E5, izuzetno jaka figura, moj lovac na E4, jaka figura. I da kažemo, dobro, kralj E7, ti trčiš, ja trčim. Dobro, i ovo smo se složili, H5 smo se složili. Pa ti, prijatelju, proći. Prijatelju moj, koj ti je cipele broj? Ima pravo da pevam, dobro? Izvini, ako imam pravo da pevam, to mi je samo bitno da imam pravo da pevam. Dobro, da vidimo. Tako, imaš pravo da me napadneš. Ne jednom, 101, prijatelju. Čekaj, tu imam. Čekaj, ovo me ovdje. Višiš tu u nekim pozicijama. U nekim pozicijama sam rekao. Da vidimo kako dišeš. Da vidimo, prijatelj moj, kako dišeš. Pojedem tu, pojedeš tu. Tu i uđem ovde. Pojedem tu, pojedeš tu, tu i uđem ovde. I kad se vratiš, uzmit ću ti ovak. Ajde vidimo tu poziciju. Ajde, prijatelju, da vidimo tu poziciju. Pa nemojte, nemojte, nemojte! Tako je! Grči se! Hoću da vidim zemljače da se grčiš protiv mene, eti. Ajde malo da se razučim, pituje. Ajde malo tamo, malo po malo, ti mi uze herce, a i sve ostalo, tražila si sve. Sve sam ti dala, tebi reći, ne, nikad nisi znala. Grčić je Milenka, prijatelju, eti. Vidimo šta će čovjek da igra prvi potes. Tako je, prijatelju, tu stani, eti. Tu stani! E sad, gdje ćeš skakač? Kako se smeje Magarinjo? Njiii, kako se smeje Magarinjo? Piši, dobio tasevi.